Si živ? Ja, dobro zveze. Ну, джеб, ну,
pokušamo da napravimo trajer. Ja i ti shvatim. E, juče me zove da je više mi poruče. Ono vrati već je kolektiv, a moj tim koji ja plaćam, ja plaćam plate, plaćam koju ovo. Ne znam šta da je radim. Ja sam najbolja kad se ne češlja. Yeah.
ništa. Yeah.